Srbijagas, vlasnik Agroživa, najavljuje dolazak novog strateškog partnera koji je zainteresovan da preuzme ovu kompaniju za preradu živinskog mesa. Ukoliko se vlada Srbije složi sa ovim predlogom Srbijagasa, novi vlasnik Agroživa bila bi italijanska kompanija koja ima 1,2 milijarde evra na godišnjem nivou u prometu u mesu. Vi znate da je Srbijagas 100% vlasnik. Mi nećemo dozvoliti da Agroživ posle godinu i po dana uspešnog nekog, da kažem, održavanja i zadržavanja proizvodnje, dakle, sad ostane bez pozicije da se uđe u investicioni ciklus. Dakle, mi već imamo dogovore, pre svega s jednim ozbiljnim italijanskim partnerom, koji je najveći proizvođač, na neki način ću to i najaviti, dakle, mesa u Italiji, imamo i neke druge, da kažem, strateške partnere, da sad, kad treba da uđemo u fazu investiranja, se ponovo pojavljuju nekakvi, ja sam ubeđen, lobiji, dakle, koji žele da upropaste oporavak Agroživa. Ja mogu odgovorno da kažem, dok li Srbijagas vlasnik Agroživa, mi nećemo to dozvoliti. Ali ja stojim iza toga da ćemo uskoro, znači, sve te stvari dovesti u red zajedno sa rukovodstvom Agroživa i da će se vrlo brzo, meri se nedeljama, razgovarati o novom strateškom partneru Agroživa. Dakle, kompaniji koja nije nikakav fond, nije čak ni naš domaći kapital, to će biti ozbiljan partner kome je to kor delatnost na evropskom nivou. Prema najavi Bajatovića, Agroživ će zadržati postojećih 60% kontrole tržišta mesa u Srbiji, a očekuju se i razgovori o investiciji, o klanici, kao i izvoznim potencijalima ove kompanije. U Agroživu je trenutno ugrožena i proizvodnja, a postoje i problemi u isplati ličnih dohodaka. Međutim, to socijalno pitanje iz tekućih likvidnosti Srbijagasa ne može se u potpunosti podržati. U vladi je postignuti dogovor da se spreči urušavanje poslovnog sistema, a odložena je i prodaja preduzeća u stečaju, čije objekte trenutno koristi Agroživ. Ja ne mogu da razumem stečajnog upravnika koji upravlja u ime države, a koji se ponaša po nekakvim administrativnim normama. U ostalom, te administrativne norme su upravo, dakle, i bile razlog zašto je privatizacija propala i zašto je ona u stvari bila postavljena kao pljačkaška i lopovska. Ja ne vidim da je interes države Srbije, a nju i zakone Republike Srbije bi morao da zastupa stečajni upravnik, da se to pitanje ne reši. Kompaniji je pretila dezintegracija zbog najavljene prodaje privrednih društava u stečaju.